kažem par reči o sebi i o novom klubu kako sam se snašao. Ja sam Miloš Ivanović, igram na poziciji polušpica i napadača. Moja karijera, igrao sam u Partizanu, u Hajduku iz Kule, u Borcu i Čačka, Sloboda Užice, Mačva Šabac, Inđija, Dinamo Vranje i evo sad sam došao u Radnički iz Pirota. Prvi utisci su mi odlični, sa šefom sam imao tu čast da sarađujem i ranije, tako da se znamo vrlo dobro. Što se tiče ljudi iz uprave, mislim da je sve za sada korektno, ide sve po planu, dogovorili smo se za 5 minuta. Što se tiče treninga i utakmica, još upoznajem momke, mislim da je jedna zdrava sredina, pravi grad, fudbalski grad, mislim da će mi odgovarati, da će mi prijati. Eto, po ovim utakmicama se vidi da ima neke hemije u slačionici, da se igra, da se momci bore jedan za drugoga, da je zdrava atmosfera i mislim da ako tako uđemo u prvenstvo da neće biti većih problema. Eto, čuo sam od šefa i od ljudi iz uprave ambicije, to je neki sredina tabele, možda gornji deo tabele, pa ako se ukaže prilika za nešto više, što da ne. Eto, toliko od mene za početak.